polu žena, polu mačka. Jel ti nekada bilo krivo što Mila nije rasni pas? Kako će da jedu gosti sa gorele kiflici? Samo moj! Omilujmo! I čao ljudi! Ja sam Lasa. Ja sam Mića. I dobrodošli na naš novi video jer danas radimo šta? Pijama party! Ovo su naše pidžame, Bebe Baje Dunja, nije sponzorisano i to. Ali smo dobili džabe. Ali smo dobili džabe. Ajde da budemo realni, dobili džabe. A ovo je Milina pidžamica. To je haljina, Lazare Leja i dala, ne bude lako. U mojoj glavi je to pidžamica i ona obožava zato što je preslatka i prelepa. I uskoro očekujemo goste koje vrlo dobro znate i dogovor je bio da svako donese nešto od hrane, tako da ćemo vidjeti šta su to doneli naši gosti. A pre toga dođite da vam pokažem šta smo to mi spremili. Plašim kad neko drugi donosi hranu jer ja ne znam da li su oprali ruke posle WC-a, da li su im prljavi nokti, da li ovo, da li ovo. To mi mali u restoranima problem. Njih dvoje koji gledaju ovo koji su fazonu kao vata. Inače ovo su moje kiflice koje sam spremio sa puno ljubavi, čekaj da ostavim Milu, sa puno ljubavi. Radio sam na tome, uzeo sam sve vaše kritike u obzir i ovo je finalni produkt. Kupio je Maxi kiflice, gotove premija, samo da se zna. Dobro, svaki dan naučiš nešto novo, sad sam odlučio da ću štedim sebi vreme. Takođe ovo nije umešano, kupljeno je gotovo. Ovo je smoki. Ovo je pizza koju sam također ja pravio. Koju sam ja umesio testo i sada ću na brzinu da je napravim jer ja to jedini umem. Stavljam kupljene kiflice da se peku i čekamo ih. Znam da nisam ponad pijama. To bih bio ja. Život! To bih bio ja. Ali to bi ti zaboravio, da. Ti bi došao na pijama party zaboravio. Ja nisam ni imao pijama, da dumlja nije ovo poslava. Evo šta se šta mislim. E pa nisu zagorele bre. Zagoreo samo papir, dobro je. Malo ovaj vrh zagoreo, ajde, ostalo je dobro. Malo otvorim ovo. Viće, ovo je full zagorelo. Nije zagorelo. Kako će da jedu gosti zagorele kiflice? Nije zagorelo. Zapravo, evo vidite da ih nisam ja pravi. Kako nisu? Nisu zagorele. Ništa, kakve su ovo kiflice, ajde bre. Kupljene. Nisu one koje ja umestim. Imam nešto zapravo da izjavim. Kada si se tuširao, ja sam kao za kameru da obrnem ovaj kao ovo za temperaturu. Ako ti nisi podešavao temperaturu, ja sam na maksimum otkin. Još se ja pitan kako meni mogu da zagore kiflice kad uvek pazim i evo šta se desilo. Ja stvarno, ja sam proklet. Mufljus. Ja se stvarno izvinjavam ljudi, ja nemam nijedno opravdanje. Gosti će jesti zagorele kiflice, nadam se da su oni poneli dobru hranu, eto. Je veče to isti kadar, veče to ti u kuhinji. Veče to ja u kuhinji, napravio sam pizzu, nikad brže testo za nju už. Votu na... Kao na steroidima. Mogu sam vam nešto? Ne. E, reci koliko sam brzo napravio testo za pizzu. Znači, ja sam malo pre sam mu rekao, znači Mićo, ako ti ovako brzo praviš pizzu, pravi je češće. Znači, on je bukvalno ovo napravio za 20 minuta. Naravno. Oregano, oregano. Oregano, asistent. Oregano. Evo ga. Ne može niko kao on da kapira pepperis. Gotov sam kada otvori se diz. Malo. Kafanem. Čekaju da jutro svanem. Ovo bosiljka. Nemoj da štediš sa začinima. I ovo se sada ubacuje ovako, bez ičega. Je na dobroj temperaturi sad. Jes. Hi Bixby, set the timer for 10 minutes. Ljudi, pizza je gotova, kao što možete da vidite, napravljena je za, pa ja mislim, manje od 15 minuta. Sa mešanim testom, pogledajte i ovo. Ovog puta na dobroj temperaturi, tako da nismo pogrešili. Baš lepo, vidite, prosto. Super, čekaj. E, evo ih i prvi gosti. Jel, realno? Pogledajte vi njega. Dobro veče, dobro veče. Dobro, ajde, otvorit ćemo te da se ne brukaš. Ne, nisam snimio. Nisam snimio! Zanimljivo. Molim te dok te neko drugi ne vidi. Šta si ti? Ti si zapravo nešto spremio. Uđi, ajde. Da se iskupim za prošli video, da ljudi ne misle da sam zaista retardiran. Čokoladni zobeni kolačići. Pijama party može da počne! Molim te, ja to nisam snimao, ja sam snimao sve vreme svoju facu. I ti si samo rekao, molim se izvinite. Mi snimamo, molim se izvinite. A Strahinja sve vreme u kameri. Vidi kao seče to, To sam mi htio ti reći, osjeti još jednom tema. Znači sad kad bih mogao da vratim poziv, da se vidi ceo poziv, bio bih najsrećniji. Sad imamo zvanično dve životinje u ovom stanu. Sljedeća gošća koja dolazi, bila je već u našim videima, u pitanju je... I mnogo me zanima u kojoj će pijami da dođe. Ne, aj pogađamo. Po mojim proračunima
Dolazi u svilenoj plesi pidžami. Kao kapiraš one svilene old money pidžame. Pa boje misliš, ja mislim da je... Tamno plava. Ja mislim da dolazi bez šminke u krš neke pidžame. Stvarno? Da. Ja mislim da će sigurno doći sa šminke. Svilenoj, tamno ljubičasto ili tamno zeleno. Samo da kažemo da je Mića servirao, pizza je tu, tu su kiflice, tu su slatkiši i još slatkiša. Lijepa, još ovo je sranj slatkiš bre. Šta je ovo sranj napravio? Ovo je... Banana, cimet, ovsene pahuljice. Mhm. Znam, ja sam pravio ovo, samo u vidu mafina. Hvala Strajo. Samo da znate da ćemo mi da ocenimo to što su oni dobili kada budemo probali, a mogu i oni da ocene naše, nismo se toliko potrudili, tako da ćemo prihvatiti svaku ocenu. Sada serviramo specijalitete, delikatese. Delicioso. Pizza. Inače ljudi pišu, vi samo jedete. Kupljene kiflice. Kupljene kiflice. Mislim, pogledajte vi. Ovo, slast. I sad čekamo hranu. I da ocenimo njenu pisahinu, pošto je naša 10 od 10. Neki ljudi ovde kasne. I još uvijek ne dolazi. A, opa. Ko je ovo? Da, znate svi. Ajde, upadaj, ajde, ajde, ajde. Jo, pogledajte koliko kesu ona nosi. Kesu? Ja volim poklon, volim hranu. Aman, više od ovog strahinjog kolača, vratno se nećemo usrećiti. Nadam se da je u toj kesi hrana, a ne pidžama. Pidžama. Pidžama je. Hrana. Devojčica, vidi me kako sam prešla. Evo, ovo su uvek desi, znači ljudi dođu u naš stan i nikad se ne pozdrave sa nama, nego se pozdrave prvo sa njim. Po vas non stop vidim, po ljubavi ću, klom, klom, klom. Šta si donela? Znači, pre dva sata Lazar rekao kao, e kao, nešto treba da napraviš, e rekao. Pa ne tone iz Lidla. Pa dobro! Lidli Lidl slatkiši. Požem panetone. Ne znam šta su panetone, deluje kao kuglov. Panetone italijanski božićni kolač. Nikad čula. Nikad čula. Ne znam da li publika čula, jeste čuli nekad za kako dr... Priznaćemo da je napravila. Evo vidite vi kako se nauz se servirao. Tine ide da se presvuče u pidžamu. Onda nastavljamo. Konstatovali smo malo pre da ovo Tinino izgleda bukvalno kao slavski kolač. Čak ima i krst. Molim te jedan lagani pred slavu, je može? Molim te jedan outfit. Ja sam rekao satin ili svila, old money, ili tamno plavo, strahinje rekao, ili tamno zeleno. Iskreno, predobro. Ne, tamno ljubičice ili tamno zeleno ovec. Delo je bukvalno preudobno. Spotlight na nju, odmah. Tina nam je malo prije ispričala jednu genijalnu priču koja stoji iza ove pidžame, pa samo želim da ispričaš. 2014. godine, to je bila moja prva godina letenja, meni se slošao na letu za New Delhi, za Indiju, i pošto je taj let kratak i mi ne ostajemo tamo, ja sa sobom nisam imala stvari. I pošto se meni toliko slošao i mene odluče da ostave u Delhiju, a morala sam tamo da ću da noćim, a nisam imala ništa sa sobom osim uniforme koje sam imala na sebi, menadžerka kabine, to je menadžerka aviona, je iskusno nosila sa sobom uvek pidžamu i to je bila ova pidžama i ona je meni dala tu pidžamu da ja ne bih bila bez ičega u Delhiju. To je pored svih onih tvojih marama jedna od uspomena koje nosiš još uvek sa letnjem dok si bila stjerna. Da. Pritom pidžama koja je kao ono 2014, znači koliko je to godina prošla. Da, ali ne nosim joj često, mislim da je ovo kao special. Inače, ja bih da sam na tvojom mestu tražio skincare. I ljudi, konačno smo se okupili sa svim našim pidžamama i sada ćemo konačno da isprobavamo hranu koju je Mića, Strahinja, ali ne i ti nam mukotrpno pravili. Kiflic, ja podesio temperaturu, sve su ljudi već vidjeli, on pojaču i zapalio. I potrudite se da ne izmrvi. Ketchup jedan, ketchup drugi, majonez. Prelazimo na isprobavanje. Ah, opet sam se klepio. Kao prošli put. Ja ću da krenem već sada jedem. No, dajte ocenu od 1 do 10, budete potpuno iskreni. Mićina je pizza, Strahinjin je brownie, jel da? Da, moje su kiflice. Prva pizza. Kreće. Ne, bi bilo lakše. Pa kad si kasnila. Sad mi je 9 od 10, zašto nije lakše. Je li ovo vegan kao? Ovo nije avokado. I sad se malo stvrda. 8.5 od 10. Bila bi mi 9 da je vruća. Vi znate, ja volim hladniju hranu. 10. 10, stvarno, baš mi je 10. A čekaj, treba da ga lažemo kao? Ne, super, bre, ekstra, svaka čast, ja ne bi mogla ni za dvojku. Za kiflice su kupljene, made in store, tako da, ajde. Znači, ne ocenjujete mene nego Maxi. Nije čak ni pekare. Nije ni s pekare, nego iz Maxija premija. Biću objektivan prema sebi i reći 6, zato što su stvarno nem jestive. Kako tako brzo jedete, bože? Evo ti malo okrek, zato. Meni su kivice super, ali nisam zagor za ovaj zagorilić, ja. Tebi... Pa vredi, tvrde, teso, živo unutra, užasno. 6, 8, 6, 8, 5.
Mića koji proziva mene sve što ikad napravim u kuhinji. Ti zapalio, nisi napravio. Ajde, probamo. Sada Tina i Strahinja. Ajmo. Na udar. Strahinjin kolač. Da ja kažem da ja ne kuvam, inače ništa i ne planiram da nakon ovog videa kuvam. Ajde. It was at this moment that he knew. Nije mi 10 od 10, ali lepo mi je. Ja imam jednu zamku što je u sredini malo mekše. 8. 7. 9. Pa ili 8 ili 9 ću ja reći. Meni je 9 iskreno. Ali sad ćemo da vidimo ovo što je Tina. Tina u startu dobija minus. Ne, ne, ovo je Tina, ovo je recept Tine bake, prenosi se s generaciju. Ja ovo obožavam. Ja bi vam ovdje jedan dan noć. Ja moram da kažem 10 od 10, ali za trud 1 0. Ne. 0. Ono čovce na moje 7 za Tina. Meni je ovo četvorka. Da. Nije, ne volim grožđice, ne volim te stvari. Uuu, meni ja ovo obožavam. 7, preslatko mi je. Šta voliš? Volim panetone generalno, to je 9. E, panetone. Pa ovo je panetone! E, ljudi, naša sljedeća sekcija, kao što uvek to biva na pijama partijima, gde se okupe kao drugari, jeste da se igra istini izazov ili masne fote, pošto ovde niko ne želi da se ljubi, tako mi ćemo samo doći. Tvoje ime. Bombastic side eye. You're the only one. Tako da, onda ćemo igrati istini izazov i osmišljavati u hodu i istine i izazove. Mi ćemo počnem, pošto mi ti deluješ kao da si se već naoštrio. Tina, istina ili izazov? Istina. E pa to nije smislio. To nije smislio. Pošto znamo da si udata, ispriča nam najbliži moment kad si bila, sad ću da se razvedem. Izazov, razvedi se. Da, da. Sad će vam zvučiti kao neki diplomatski odgovor, ali... Ne mora da bude da si zapravo htjela, nekad si bila najbliža. Ne, ali tačno se vidi da je ovo pitanje postavio neko ko nije u braku. Naravno da nikada nisam bila, želim da se razvedemo svog muža, ali milion puta se tako posvađamo. Nikada nisam pomislila kao, ja hoću da se razvedem, sad zbog nečega, kao. Ti nekad imala moment kao, Maje bre, ne mogu više da te slušam, da mi je sad bi da odim na severni pol da te ne gledam. Pa ne, ja mislim, otrla sam ga u Dubaji. Te zovu me za džabe maherka. Da, ne gledam. Lazar, istina ili izazov? Istina. Pa, jel ti nekada bilo krivo što kao Mila nije rasni pas? To je baš zanimljivo pitanje, bože ne, nikad mi to nije prošlo kroz glavu. Evo je Mila. Ti u fazonu nekad bio kao, mnogo je volim, ali kao, što je šteta što nije kao rasta? Ne, mi kada smo želeli da usvojimo psa, odnosno kad smo se razmišljali pre nego što smo uopšte našli Milu, da uzmemo nekog psa, nama je uvijek bilo prvo kao da udomimo. Ali postoje neke stvari koje su meni jako važno faktora, to je da se ne linja i da ne smrdi. I više puta smo to istakli i u videima na YouTube-u i na TikToku, da kao Mila stvarno pas koji se nije linja, niti smrdi. Bukvalno je kao Malteza. Strahinja, istina ili izazov? Izazov. Mogu da ja iskoristim, mogu da sad pomoći. Joj, imam jedan mnogo dobar izazov na njegu koji izabere izazov. Htjela sam da, pogotovo za njega, zašto je u ovoj pijami, da izađe napolje, da se prošete ono do kraja ulice i nazad u pijami. Ajde. Wow, kakav problem. Let's go! Očekivao sad neke ono... A inače, znaš da ga srela pomoći. Ja sam izašao u grad jednom u ovom. Mislim što sad da izbalimo Strahinja, svi ćemo da izađemo u pijama. Da. Let's go! Strahinja, jesi spreman? Ju, zatekli ste. Polu žena, polu mačka, polu gola boginja. Okej, Strahinja je uradio izazov i sad Strahinja zove i osmišljava izazov. Mi ću istini izazov? Istina, nema šanse ja da izazovem sada. Što ti kažem šta bi ti zadao? Da. Da mi daš da provozam kruk kolima. Ajaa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 
da ponesem da vozim, ali mi ne bi bilo isto prijatno kao ovo, na primjer. Ali bi objavio da imaš kola, da nisu dobre kola. Objavio bi da imam, ne bih napravio toliko... Ne bih napravio ga za opet 2002. Ne bih napravio video o njima i 5 videa, 10, šta ona sve mogu jer ne mogu ništa, ali bih se slikao, mislim, snimio bi video iz kore. E, mislim da onda završavamo ovu sekciju. Završavamo, da. Okay. Idemo na sljedeću sekciju, to su karaoke. Ovdje video završi. Mogu li da pevam ja? Može. Imam jako veliku tremu i potrudit ću se da ovo izvedem na najbolji mogući način. Pevam pesmu Nije ljubav stvar Željka Joksimovića. Više sreće drugi put, iako odeš ti, nije ljubav stvar, da bih ti je vratio ba stvar. Svijete, ja sam se zbunila. Ja
ja sam Tina i danas ću pevati Mariju Šerifović u Nedelju. Koliko imaš godine i odakle si? Naše poslednje veče, idi što pre jer jutro brzo svanuće, tuga odmah. Ja sam Klara Koržat, dolazim iz Austro-Ugarske i gledam na sat, a gde si ti? Ja sam promašio deo. Glumim sreću, nemam je ja. Užno veče i loš dan, kada nemam kuz. I Strahinja mora da nam ide jer kreće u izlazak, nadam se da ćeš se presvući. Ova cica mace, nakon što je pokidala takmičenju pevanju, skuhala najlepše delicije, vas napušta. Očeš? Čekaj mi drugu čizmu, jer mi se može. Ja imam slaba kolena pa moram na ovaj jastog. Recite šta god želite da pevam, ja znam da pevam sve. Bilo šta. Bilo šta. Predstavi se. Ja sam Milojica Aščević i dolazim iz Gornje Topole. Pevamo pesmu Teti Irvić 100%, stream Teti Irvić. Sreću sam njemu zabranila i do smrti ranila. 100% sa mnom bi ponovo, srce mu ostalo olovno. Mislim da stvarno nisi imao dobar izbor pesme, žao nam je, ali nemoj više nikada da se prijaviš, ti dečko nisi za ovaj posao. Ja mislim da je bilo super. Jel može druga pesma? Molim vas, može druga pesma. Molim te, dečko, nisi za ovaj posao. Trema me uhvatila strašno. Nije da se pra, ne volim da se pradam, ali grlo, imam gnonju. Ajde, može druga pesma. Ajde, može svoj dečko jedna kapela. Znaj da moja si. Znaj da mila si, što drugom nećeš postati. Da te tako lako dušo prebolim. Prelepa emocija, prelepa emocija. Bićeš velika zvezda. Hvala. Samo nemoj da pevaš brze pesme. Pevaš na svadbama i nemoj da pevaš na koncertima i nemoj da pevaš u sobi i nemoj da pevaš u tuš kabini i bićeš velika zvezda. Sada pravim vino, neku modifikaciju vina sa ovim bombičastim voćem. Ne volim belo vino, prilagođavam se. Nemojte da pijete, čak i alkohol u malim količinama je dokazano šta je. Sipali smo jednu čašu vina. Sipali! E, ovako izgleda kada se zabavlja ljudi iznad 20. Nema fore, Tina, obišta. Jao! Da, i ovo je nešto što rade ljudi iznad 20. E, Tina se presvukla i Tina je rekla ja moram da idem, mora beauty sleep da se dobije, ja to tamo razumem. Nešto moram da radim. Kračeve nismo snimila. Uf, ne shvatate šta smo sada. Usta su nam pogana, neću ni da pričam. Tina, uvek uživamo kada se nadam. Takođe, vidimo se sledeće nedelje. Nadamo se da ćemo se vidjeti još koji put pre nego što odeš. Naravno, idem. Opet ide u Dubaji. Ajde. Ćao. Ćao. Bog, draga. Bog. I tako ostalo smo mi sami. Treba Milu da se dogovore, jedan treba da izvede, jedan da je pere, sve sam upamtio, sve pratim. Lazare, izvoli, sve sad počisti. Ja sam već čistio paralel, izvinite, molim. Reci mi iskreno što mi ste Strahinjan kolač. Ljudi, meni se stvarno sviđa. Andrej probala Strahinjan kolač. Jeste. Daš ti ovo parčence. Ovo izgleda kao Milu kad izvedemo u šetnju. Aha, izmit. Dobro, sram ti. Pa dobro, ovcena i banana, šta? Za ono šta je u ovome, meni je ovo super. Da. Pa da. Ne, mislim, ono šta treba da bude, to je. Ne znam šta si ti očekivao. Pa ja sam pravio te sa ovcenom i bananom, pa možda se meni ne sve zato što mi se smučilo. I onda mi je taj ukus više... Ja ga volim. Ne, meni su ovcene okej. To je to, oni sad idu da izvedu Milu. Ja ću da ostanem da uživam zato što sam ja već izvodio. I to je otprilike to. Milo, ko je to? I ja prvi put u životu da stavim masku i da imam svoje, pogledajte vi. Zapravo idi, lezi i uživaj, znaš koliko je lepo osjećaj. Krasava sam, oči, idi pusti neku meditirajuću muziku. Ne mogu, neću to legne. Jednom soš celja stavi jednom u životu, masku za lice i sad on nešto palamudi. Ne, najbolje smisli način za korišćenje maske, novi. Gledamo sad video i upravo smo skontali da smo zaboravili da odjavimo video, tako da to bi bilo to za ovaj video. Ako već niste, lajkujte, šerite, subscribeujte, jer svaki dan u jedan popodne izlazi novi video, tako da ljubimo vas. Bye bye. Ćao.